Grandiozna kamera zašla je u odaje frizerskog salona za pse koji je druga kuća malenog pišona Moce, u kojeg je Vesna Milanović ludo zaljubljena. Glavni krivac za ovu ljubav je Aco Pejović. Aco, obožavam te ovako, ovako, puno ti hvala što mi je poklonio tog psa. Zato što je Vesna moja dugogodišnja drugarica i prijateljica i neko koga ja jako uvažavam i volim i poštujem. A pritom znam da je to negde potajna želja već ohoho, odavno. I onda sam se ja dosjetio da je obradujem. Jednog dana mi je rekao samo, sećam se, oktobar je bio, siđi ispred zgrade i ja kao ne mogu, žurim, i on kao, ma ni slučajno, moraš. I ja siđem i on ovako, ja šokiran, ne znam ništa o psima, Moca mali, uplašen, plaši se mene, ja se plašim njega. Sitne bojazni Vesna i suprug Boban prevazišli su detaljnim informisanjem o nezi pasa. I onda smo Boban i ja svakog dana čitali na internetu sve vezano za pse, zvali veterinare, zvali dresere, sve ljude koji imaju pse. Ja nemam dece, žao mi je zbog toga, ali verujem da se ljubavlju koju ja volim Mocu, da se tako zapravo vole deca. Enes Mušović je neko koga ja puno volim, zato što je meni Moca jedan od najbitnijih faca u mom životu. I Enes stvarno brine o njemu, i šiša, i kupa, i pedikir, manikir, uši, sve onako kako treba. Nekako je higijena i vrlo važna da bi Moca bio i zdrav i srećan, i to je nekako neophodno u njegovom životu. I ja sam često ovde. Čini mi se, prijatelji me stalno zezaju i kažu da više vodim računa o tome da Moca bude lep, ošišan i sređen nego recimo ja. Evo što vidiš, došla sam sa Kikom i sad bi me Ruška Jakić ubila zbog ovog. Znam, uvek kad ovo stavim na ga, uvek kažem ne, nikako, to se ne radi, ali sad može, nema veze. Vesna nam je otkrila i u čemu njen Moca najviše uživa tokom boravka u frizerskom salonu. Ne uživa u šišanju, ali uživa u kupanju i feniranju, ali to je onako malo razmažen, priznam da jeste, ali meni ne smeta, stvarno. Ja sam toliko srećna s njim i toliko je on divan i taj osjećaj kada vi dođete kući, kada on krene da maše repićim i da se rade vašem dolasku, to zaista nema cenu i to je nešto što je fenomenalno. Ne možemo da mu skinemo obraze mnogo. Pa nemoj mnogo. A šta on će za taj nedelji onako doći se kupa pa ćeš ga opet šišati? Ali ovo mu skini sve da može i ovde sa vrata, tu gde mu je ovo termo. Ne, biti mnogo ćela. Znaš šta, problem je ako ga ošišamo mnogo, ne, nemoj skroz. Ne, nemoj skroz, ali ga ošiše da možda diše samo. Ovde i ovo dole i evo, ljubite se, igrlite se i volite se. Moca je prilično razmažen, ja sam kriva, priznajem. Ali obožava da dolazi ovde i mi stalno dolazimo ovde na dve nedelje i Moca je najznačajnija faca u mom životu. Prisustvovali smo ritualnom kupanju u kojem se Moca nije mnogo opirao. Zatim su ga na tenane sušili pa je došao red i na šišanje. Moca ćemo sada ošišati malo, ne puno. Napravit ćemo mu strukić da bude zgodan. On maše repom uporno, pa onda imamo problem da krenemo jer moramo da držimo rep i onda nam se iskrivi kičma. Zanimalo nas je da li je Vesna sama pokušala da ga ošiša ili da mu napravi frizuru u kućnoj radinosti. Enes mu sve pravi, ja samo aminujem i kažem joj što je lep, joj što je lep. Pošto Enes sve to zna, ja nemam pojma. Ja samo želim da mi bude čist, pedantan, lep, zgodan i da bude fashion. Da, Enes. Tako je, ajde da ga završavam. Evo, tako da ja se tu više ništa ne pitam. Tako ne smijem ni da uđem čak tamo. I nikad ne bih želela da ga povredim, da mu uradim nešto što njemu neće prijati. Dakle, ja ne znam da ga kupam. Tokom celokupnog tretmana, Moca nam je demonstrirao glasovne mogućnosti. Veliki je fan Zvezda Granda, gleda ih redovno, naravno, uživa u tome, on je čak bio i u studiju, bio je i u firmi, u sedištu Grand produkcije, tako da mislim da će Moca biti zvezda. Makar da završimo na naslovnoj strani Zova i bit ćemo zadovoljni. Zaljubi se princ u cicu. Da Moca ima izvanredan ukus, saznali smo kada smo upoznali pudlu Beti, u koju je mesecima zaljubljen. Zaljubi se cica u princa. Ima devojku, ovo mu je devojka, koja prava je dama, ne ferma ga 2%. Ali, da, sviđa mu se, ali mislim da ću ga uskoro naučiti kako treba sa devojkama. Malo ignor, jednu nedelju dana, bez javljanja, bez ičega i odmah će ga voleti. A dogod trči za njom ništa. U
životinsko carstvo najednom je uleteo Bruno, razdragana džinovska pudla koja preti da moci preuzme devojku. Vidi kako si lep. Ove, a to što sad cvili, to je zato što je došao Bruno i što se ove, igra sa Peti, a on ne može. Za kraj seanse i druženja, drugari su nas veselo pozdravili. Evo, sad smo lepi, pufnasti i zadovoljni. Ćao. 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 Kad hoću izgledam dobro, kad neću baš briga me, kad nemam nikoga nemam, kad želim ja imam sve. Lovio jedan čovjek ribu, lovio cijeli dan, pa ulovio ribicu zlatnu, pa ulovio ribarski san. Na drugom kraju grada, na jednom privatnom zatvorenom bazenu, zatekli smo Gorana Čomora u društvu sina Save i prijatelja kako dan započinje vodenim čarolijama. Pitali smo poznatog voditelja da li se bolje snalazi na vodi ili pod vodom. Kakva su ovo došla vremena, možda i nisi zlatna ti. Na vodi. Da, ne volim pod vodom uopšte i ovaj, nisam neki ljubitelj da njurim, pravo da ti kažem. Nisam ni ja. Pa ne možeš da se zalepiš za mikrofon, možeš i odavde da kažeš. Kaži kako se zoveš i u koju školu ideš. Sava Čomol, ja. A lepo pričaš. Idemo Svetoza Marković, drugo trisam, drugi razred. I pozdravi svoje drugare u svojoj školi, u svom razredu. Nemoj da pokosiš mikrofon. Znači ovom. A to sam se razbolao bio. Kaži koliko voliš tvoga Taju. Najviše na svijetu. Under the sea, under the sea, nobody beat us, fry us and eat us in fricassee. Goran se uvek trudi da kreativno osmisli dokolicu sa sinovima, te kao učestali ritual primenjuju plivanje u sklopu jutarnjeg razgibavanja. Ne tako ovaj često, ali ono, jedan put nedeljno, sad sam evo krenuo da ga malo aktivnije vodim, zato što mora da troši energiju, puno ovaj, hiperaktivan je, kao i stariji, i baš mora da je troši. Morat ću mi neki fudbal da uključim još nešto, tako da ga malo ovaj, da ga potrošim, da budem miran preko dana. Ja sam mislio da on neće hteti prvo pred vama ovaj, da pokaže, međutim, evo, pomerio sam se, izvoli. Ovaj, na more, kad god odemo, on prvih dana malo sa mišićima, guma i to. Neće da se slobodi. Ja sad vidim da već ovaj nema potrebe, već je ono slobodan. Evo sad smo radili neki selfie ovde, zezali smo se. Odušen sam to vašom kamericom koju imate ovaj, za podvodu, onu varijantu, i odmah ću da je kupim. Posle ovoga već ovaj sutra vidim da je tražim. Oko mamino, srce tatino, pamet, babina, snaga, dedina. Na licu mesta utvrdili smo da sin odista mnogo liči na popularnog oca, ali saznali smo da ipak stariji sin u tome prednjači. Ličaju ovaj dosta, da, i stariji kažu da još više liče na mene. On je muzičar i on će biti verovatno pevač. Nije, da, ali ima jako talenta. Nisam muzičar, laže! Ajde, otpevaj nešto. La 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 la. Ajde, otpevaj ljubavi. Ajde, otpevaj Željka ljubavi. E, sad, ajde dobiš lovu. Ja kad hoću da ga terem, neće drugačije, ja kažem, ajde 50 dinara. Da vidimo šta će mi otpevaš, i onda on peva ljubav i krene. I ovaj, sluhista je i intonativno je dobar i ima ovaj sluha i mislim da će od njega ovaj, nešto biti ovaj, što se tiče muzičkog sveta. Dok stari ne, stari totalno menadžment, znači menadžeriše, sa 17 godina već neke žurke po gradu organizuje, puni klubove i on je više za tu stranu. Kad budeš teo 50 dinđi čeka, dođi da otpevaš nešto. Pa što hoćeš ti? To. Mnogo je to love, nemam te pare. Nemoj to da liži. Ja sam u televiziji. Jesi. Igraonicu obožava. Znači, vodom, ono, stalno nešto ide po nekim igraonicama i biramo onda na koje ćemo. Često ima neke 3-4 omiljene. Onda, ono, kod kuće neke igre, neke autiće sam kupio, donao iz Beča, to voli, s tim se igramo i eto, ono, u principu, ma kao i svaki roditelj, ništa specijalno. Open Gangnam Style. Gangnam Style. Open Gangnam Style. Budući da smo ga usnimili u leđnom i prsnom, pitali smo ponosnog oca i koji stil plivanja uglavnom preferira.
Leđno, odmaram i ovdje da se nešto ne pretrgnem, da se ne umorim. Ne, mešovito, nema ništa. Odio, samo rekreativno malo plivam, da prosto radi mišića i radi ovaj... Ja sam rekreativno! E, da. Niška banja, topla voda, za Niš li je živa zgoda. Goran se za ovu priliku prisjetio i prvog časa plivanja. Bio sam sa majkom u banji nekoj, nešto tako da, u bazenu. Tu sam naučio. Zaljubi se princu cicu, zaljubi se cica u princa. Pitali smo Savu da li u školici ima neku simpatiju. Ma ne, ništa bre. Nemam ni jaje čokoladno. Imaš kinder jaje, kupio sam ti. Idi plivaj sad, ajde. Cepaj. Ostavili smo veselu družinu da uživa još malo u opuštenoj atmosferi, te da kako dolikuje napune baterije za ostatak dana. Malo ćemo da se kupamo, hoćemo. Malo ćemo da se Nešto kasnije zaputili smo se u omiljenu teretanu Dragane Katić, u koju redovno odlazi kako bi na pravi način održavala fizičku kondiciju. Ja sam godinama pokušavala da vežbam i nekako mi je u tom nekom periodu bilo jako bitno šta ću da za te treninge obučem. Pa sam kupovala neke silne opreme i to se možda završavalo jedva da sam mjesec dana uspela da sastavim. I kako je pre jedno dve godine, dve i po godine, kako su krenuli neki problemi u životu i neke stvari koje je trebalo da odlučim na koji način ću da kanališem da bih se dobro osjećala i da bih dobro funkcionisala. Ja sam tad stvarno prelomila u glavi i odlučila da prvo uradim mentalne vežbe sama sa sobom i onda da krenem da vežbam. Tako da sam sad ušla u fazu da mi nije bitno kakvu opremu imam i više opremu ne kupujem, nego ono što stignem obučem, dođem u teretanu jer mi je bitan osjećaj. Pokušala sam sa jogom, taj period u kom sam ja pokušala sa jogom nije baš bio najsjajniji i bila mi je suviše onako spora, nisam mogla mentalno da uđem u nivo, da se opustim i sve. Trebalo mi je nešto da ću da istresem bes, da istresem negativnu energiju jer je zbog nekih životnih okolnosti prosto bila akumulirana u meni. I odlučila sam za teretanu. Volim da sam u spidu, volim da sam u formi i nekako sam ušla čak u neko životno doba kada volim da se takmičim sa svojom krštenicom, kada volim da sebi dajem izazove, kada volim da sam ono na crti sama sa sobom. Ne volim grupno da vežbam, to sam pokušavala milion puta, ne. Volim da budem sama i volim sama sebi da zadajem zadatke. Budući da je imala problem sa rukom, Dragana je jedno vrijeme morala da se striktno pridržava određenih vežbi. Odradila sam sa trenerom vežbe koje mi je on preporučio, shodno godinama, shodno onome šta sam ja htjela, shodno tome da sam imala neki problem sa desnim ramenom, plećkom itd. I posle dva mjeseca treninga ja sam već mogla da napravim pun krug sa levim ramenom, sa levom rukom, sa desnim ramenom i desnom rukom. I bez obzira što radim u teretani, ja ne radim sa teretom, ja više radim te vežbe oblikovanja nego što je tu teret bitan. Znači, mi smo teret izbacili, moj najveći teret je do 15 kg. Znači, bitna je pokretljivost. Na trećem spratu živim bez lifta, pošto je to jako mala zgrada, ima svega 6 stanova i lift ne postoji. Mislim, ja mogu trčećim korakom da se popnem. Ono, potpuno pritisak mi je regulisan. Dobro je poznato da kamera dodaje kilograme, te smo pitali Draganu da li se iz tog razloga trudi da bude što mršavija. Televizija je mnogo surova i neće ništa da oprosti. Jesam se malo opustila, manje sam trenirala nego inače, ali sam sebi zadala zadatak i ja znam da to meni nikakav problem nije i da će to, mislim, za nekih 10 dana na potpuno prirodan način nestati. Jednostavno ono sebi onda zadam i onda radim traku duplo više nego što treba, onda radim zaista ono najbrži mogući hod koji mogu, radim uspon onda veliki,
da se to što pre otopi i tako dalje. Ali ono, mislim, držim pod kontrolom. Gledajući voditeljku kako predano trenira, zapitali smo se postoji li neka sprava na kojoj je mrsko da vežba. Ima, ne volim onu vežbu koju sam radila za stomak. Ne, te za stomačne mišiće su mi onako najteže, mrzi me prosto ono da ih radim, ali kao ajde. I bila sam, u početku sam radila recimo zagrevanje biciklom. To mi je kao preporučio trener da prvo radim biciklo, pa onda ne znam, malo da radim i uspon na biciklu i to sve. I to mi je toliko bilo dosadno. Ja sam biciklo volela kao dete da vozim i stalno se vozila i sad ponekad kao ono, ne znam, sa decom odemo na Adu ili na Kej i ja vozim biciklo. To mi je neka druga vrsta priča, da sedim na biciklu, jako je bio i televizor ima ispred i da gledam, ne. I onda sam rekla, ja moram biciklo da eliminišem i onda sam prešla komplet na traku. Tako da mi je početak treninga zagrevanje na traci, ne radim trčanje uopšte, znači trčanje mi nije preporučeno, nego brzi hod, spori hod, menjam uspon, zamišljam da se penjem na neke visoke planine, pa se spuštam neke staze, tako, mislim, ono, ja to mogu tako da vizualizujem. Volim sve vežbe koje su vezane za ruke. E sad ima vežba koju onako, mislim, izbegavam, a koja je mnogo dobra i koju Jennifer Lopez, čini mi se, najviše radi, a to su čučnjevi, to je za zadnji deo ili ti gluteus, to su fantastične, mislim, vežbe, ali su najteže i njih ono mrzim, ali odradim ih. Otkrila nam je da su i treninzi najbolji onda kada dnevno ima mnoštvo obaveza, pa je obuzme nalet energije. Ja kad imam dan u kome imam 2-3 obaveze, ja to sve odložim, koje naravno nisu bitne. A kada imam puno obaveza, ja tad stignem i da skuvam ručak, i da odem u nabavku, i da deci to postavim, spremim, ostavim sve u kući sređeno. Tad mi je kuća najčistija. Stignem na vreme i kod frizera i da sredim nokte i da odem kod kozmetičara i da stignem na emisiju, da se sredim, da izaberem garderobu, obuću, nakit, sve stignem. I tada ono u spidu sam i tada fantastično funkcionišem, onda kad dođe veče, ja kad sednem, znači nema šanse da ta... I tad mogu i da treniram, i tad imam fantastične treninge. Ja idem po kući, pričam, kukam, ja radim ovo, znači. I onda, mislim, ono, istresem se, sednem dole, zapalim cigaru, sipam sebi vince i uživam. Sinovi Boban i Bojan naročito su ponosni na majčinu nepresušnu energiju. Non stop smo u kontaktu, bez obzira što su to dečaci već od 16,5 godina, mi funkcionišemo kako preko poruka, ako se ne viđamo, znači znamo u svakom trenutku gde se nalaze, šta rade, kod koga su, sa kim su. Sate i sate smo provodimo u toku nedelje upravo u razgovorima. I znam da mi je samo u jednom trenutku Bojan rekao kao mama, sve bih volio u životu samo da ne budeš klasična domaćica. On je oduševljen što ja vežbam, čak sam i njega ubacila sad ovde pa zajedno ovde vežbamo. On obožava što sam ja u tom fazonu. Boban isto, mislim, ono, daje podršku u svemu. Mi kad odemo na more, recimo, i sad izađemo uče da šetamo, ja nemam ono klaj, ne, ja trčim i po keju, po stazi, po šetalištu, ja uvijek sam ono, kao u nekoj žurbi. Iako su blizanci, po Draganinoj priči ne bismo rekli da su joj sinovi sličnih afiniteta. Boban je onako jedan pragmatičan tip koji, kod koga je uvek 2 i 2 4, kod koga isključivo postoje zakoni fizike i u svemu u životu. Znači, ne postoji ideja, postoji samo realizacija. A Bojan je onako negde sličan mom senzibilitetu. On je onako jedna umetnička duša. Upisuje filološku gimnaziju, ali je to sebi stavio kao za cilj. Dete koje voli glumu, koje voli scenu, koje prati, ne znam, show biznis, ali u Hollywoodu, ne prati ovaj moj show biznis. Tako, ponekad pogleda mene. Budući da se svojevremeno pisalo da Dragana namerava da napiše knjigu, zanimalo nas je koja će biti tematika iste. Negde govorim o odnosu oca i ćerke, ljubavi
koje mogu da imaju otac i ćerka i kako se to na negde ženski mozak, na žensku psihologiju i filozofiju uopšte u životu kasnije odražava. Nismo želeli da je zadržavamo, te smo ostavili voditeljku da se u potpunosti posveti treningu na kojem će utrošiti svu negativnu energiju. Grandiozna patrola krenula je ka odajama Grand televizije, gde je u toku bilo emitovanje emisije Grand magazin. Poželjeli smo da saznamo kako izgleda jedan dan voditeljke i novinarke Ivane Đorđević, koja nam je pojasnila kako je započela radni dan. Da to kreće od 9 ujutru. Znači ustaje se vojnički u 7, u 9 si već u studiju, polako piješ kafu, polako se pripremaš, dolaze šminkeri, frizeri, garderoberi, svi koji su zaduženi za tvoj lepi izgled, košuljice na stolu, znači sve onako skroz profesionalno. Pitali smo poznatu voditeljku i da li dalje osjeća tremu pred početak emisije i kako je kanališe. Imam neku odgovornost da glas bude kako treba, da budem naspavana, da budem odmorana, da ljudima koji rade sa mnom olakšam njihov deo posla, znači da šminka lepo izgleda, ako si odmoran, ako si negde bio te večeri, mora da se to nekako izniveliše, što bi se reklo. E sada, trema kao trema ne postoji više, stvarno ne postoji, možda prve dve, tri emisije postojala. U emisijama koje se uživo emituju, često se dese nepredviđene okolnosti, te je potrebno brzo snalaženje. Imam tremu kada mi kasni gost. Kada gost ide, njegova priča ide u nekom pravcu kom ne treba. Tu sam da, opet kažem, to nekako sredim i onako s voditeljske strane uredim da bude gledaocima interesantno i zanimljivo. Eto, to je jedina trema koja postoji. Izuzev što je to vrlo neprofesionalno, složit će se svi, mora nekako emisija da teče dalje da se to ne oseti, da se odmah sa realizacijom, prošetat ćemo se posle zajedno do realizatora Neša, da se vidi u 5 minuta šta može da se završi, šta može da se uradi, da gledaoci ne osete prosto neku manjkavost u tom trenutku. Pitali smo Ivanu i na koji način se biraju gosti za potrebe magazina. Magazin je specifičan po tome što okuplja ljude najrazličitijih profesija. Znači tu su i pevači, budući da smo muzička narodna televizija, muzika je 24 sata. Ali magazin je specifičan po tome što ima, ovo što sam rekla, malo čas goste iz najrazličitijih profesija. Što reče jedna naša gledateljka koja je se javila direktno u program, kaže volim da gledam vaš magazin jer mogu nešto novo da naučim. Znači mi imamo i tu neku edukativnu funkciju, a gledamo da držimo aktuelnost jer prosto svaki novi dan nosi neku novu zanimljivu temu i tu je magazin da to prosto eto otprati. Svaki magazin ima temu i onda je tu, ne znam, najaktuelnija tema je bila u poslednjih, recimo, hajde da kažem 7 dana, zašto su lepe žene same? Znači, meni je to bilo fantastično, koliko se ljudi javilo i svako ima neku svoju doktorsku tezu, svoj elaborat, tako da mi je jako drago kad se publika odazove, ljudi koji nas gledaju, isto tako odazivaju se veoma mnogo kada dajemo neke poklone, bez obzira da li je u pitanju narukvica, knjiga. Tako da, eto, to mi je taj neki kontakt sa publikom jako interesantan. Voditeljka nam je prepričala i jednu skorašnju anegdotu koja ju je zadesila tokom vođenja emisije. Imali smo par nekih gostiju koji su prosto bili onako, koristili neki žargonski rečnik koji meni recimo nije odgovarao, to moram da kažem, ali sam probala da ih prekinem. Znači, kad vidite da prekidemo gosta, to je zbog toga što priča ne ide u smeru u kom je to pitanje nagovestilo praktično. Eto, ne mogu da kažem da je anegdota, ali prosto to su neke sad zanatske stvari. I druga stvar, meni je bilo jako simpatično kad se javljaju gledoci. Ti nikad ne znaš šta je mačka u džaku, šta će te pitati, jedan je tražio ženu recimo. Budući da magazin ima nekoliko voditelja koji se smenjuju ili pak rade u parovima, zanimalo nas je kako međusobno funkcionišu i sa kim se najbolje slaže. Kada je u pitanju priprema emisije, zavisi sa kojim kolegom radim, tu je znači sigurno 2 dana pre toga mora bude gotova košuljica, mora da se potvrde gosti, mora da se zna ko će gde da sedi, šta će, znači ja sam tu detaljista po tom pitanju, onako malo naporna, mogu slobodno da kažem, ali mislim da je to u interesu posla i da prosto kolega ili koleginica sa kojom ili kojim radim tog dana, to mora bude timski rad. Čak i ono što deluje kao improvizacija, to je zapravo dobro osmišljeno. To tako. Svi smo po nečemu slični, negde se razlikujemo, ali mislim da je draž magazina u tome što svi možemo da radimo sa svima. Eto, to je, znači ne samo sa gostima, nego i kolege između sebe. I prosto nekad ti neko legne, nekad ti neka tema legne, a možda kolega ne toliko, ali to se u poslu uopšte ne oseti. Znači, pred kamerama to izgleda savršeno. Nešto kasnije preselili smo se u kancelariju u kojoj je Ivana imala još dodatnih obaveza u vezi pripreme nove Grand revije.
od početka do kraja broja je dug put, što bi rekli u onoj pesmici, zato što je potrebno prekupiti materijal, naći aktuelnost, ispratiti aktuelnost, budući smo mi na dve nedelje. Izlazimo na dve nedelje. Najlakši je onaj deo kada se sve prikupi, svi tekstovi budu gotovi i kada su sve slike očišćene, tu je naš kolega Dragan Šuhar za to zadužen. I znači kada možemo da potpisujemo slike, kada možemo da biramo gde će koja slika da stoji, kako će koja pevačica da izgleda, šta će da ima obučeno, pošto imamo i modni kutak u našem časopisu. Tako da taj kreativni deo u stvari nastupa kada se sve ostalo završi. Ivana nam je predstavila i kreativan tim ljudi koji je takođe angažovan u nastanku časopisa. Imam jako dobar tim ljudi na koje mogu da se oslonim i koji su tu 24 sata kada su u pitanju novine, pošto je novinarski posao, kažu dijagnoza, a ne zanimanje. Znači, kada u poslednjem momentu treba se promeni neka strana, svi se nađemo, nema veze što je nedelja uveče, to se završi i to čitoci ne osjećaju, ono što sam rekli kada je televizijski segment u pitanju. E sada, što se tiče ljudi sa kojima radim, tu je web grafički dizajner, ovo moram da ponovim, znači tu je Dragan Šuhart, koji je zadužen za lep izgled novina i koji kreira taj neki vizuelni identitet Grand Revije. Tu je moja zamenica Katarina Obradović, naravno direktor fotografije Zoran Kuzmanović Munja, tu je Nataša Pantelić, naša sekretarica redakcije i marketing menadžer, tako da evo sad smo svi u kompletnom sastavu. Kao tim radimo super i mogu da kažem da su svi profesionalci i da radimo brzo i kvalitetno i ja mislim da je sve u redu. Što se mene tiče, radimo odlično i nema svađa, nema prepirki, sve u redu. Mi već znamo kako sve funkcioniše, imamo neki svoj sistem rada, znamo koliko šta traje, koliko nam treba vremena, tako da u principu jedino je teško kada se nešto odlaže, pomera, menja, kada je nešto u posljednjem trenutku, ali zapravo novinarstvo jeste posao koji se radi u posljednjem trenutku zbog aktuelnosti, zbog toga da ljudima bude to interesantno i uvek sveže informacije, tako da i na to smo navikli. Ništa nam ne pada teško kad je ovaj posao u pitanju. Mi smo informisani prilično o kretanju naših pevača, gde je ko šta radi. Pa evo konkretno, ako uzmemo za primjer Aleksandru i Ljubomira, oni su bili na moru. Mi smo dobili njihove fotografije sa mora, oni su nam poslali na mail, onda mi uradimo priču kako su se proveli, šta su radili, koliko traje njihova ljubav. Tako da u suštini ima posla. Da bi jedan tekst izašao u novinama, to je samo, ono što vi vidite, to je samo delić posla. Znači od trenutka od dogovora do odlučivanja šta pustiti, šta je interesantno, šta u ovaj broj treba da ide, do toga da se to upakuje, da se napiše, da se provere slovne greške, da vidimo da li je sve na svom mestu. Ima posla u suštini. Pa nije teško ako imaš vremena, zovu me Munja, pa ja stižem, mislim. Moje koleginice ovde nisu mnogo zahtevne, tačno se zna vremena snimanja, tačno se zna kad se ide u posetu, ovo sve. Ponekad se negde zakasni, ali dobro, sve se stiže. Ima nekih trzavica, ima ponekad tenzije, ima stresa, ali u suštini neki problem ne, iz prostog razloga što ja se vodim onom novinarskom, za mene je i nemam komentar, odličan komentar, i nikada nisam bila u prilici da ljudima, ne znam, izločim iz konteksta, da menjam njihove reči, da puštamo neproverene priče, kao što je Ivana rekla, mi smo umivena forma i zaista ono što je čovek rekao, tako i izađe u Grand Reviji. Sve se dogovori, pošto radimo 42 godine, svi me znaju bukvalno njihovih početaka, tako da sa svima imam dobre odnose. Malo se tu nađe po neku ko je malo problematičan, ali relativno sve funkcioniše, tako da nemam ja takvih problema. Mislim, svi mi izlaze u susret normalno, kad ih znaš od prvih početaka. Omiljena mi je ranije bila Bilja Jeftić, Snežana Savić i tako. Budući da ima zavidno dugu istoriju, zanimalo nas je i koliko se sama Revija menjala kroz vreme. Pa nije se menjao koncept, to je ono što je jako bitno, zato što smo se profilisali kod čitalačke publike kao časopis koji nije vezan za tabloidnu neku tematiku, nego smo više onako, da kažemo, umiveni, možemo tako slobodno. I druga stvar, menjao se format, ali se sadržaj nikada nije menjao u onom nekom konceptualnom smislu. Nadamo se da smo vam približili svakodnevice grandioznih voditelja, te da ste uvideli da su njihovi životi zaista zanimljivi kako u profesionalnom, tako i u privatnom smislu.